Znači, to što je on nekada bio komunista, to je potpuno nebitno. Apostol Pavle je nekad bio najveći progonitelj hrišćana, pa je postao najveći propovednik evanđelja i promoter Isusa Hrista. To što je, znači, Slobodan Milošević nekada bio komunista, to je skroz nebitno. I to je ta priča koju u Bibliji postoji jedna zapovest koja kaže nemoj da cveliš svog bližnjeg. Tu se odnosi nemoj da ga cveliš, da ga uceliš. U svom kom smislu? Znači, bio je neki čovjek koji je bio problematičan. On se prizvao pamet i postao je moralan čovjek. I živi moralno. I onda dođu blejači i kažu šta ti, pa ti si juče bio to, to, to i sad ti. Ne. To nije bio on, to je bio neki drugi čovjek. On je sad novi čovjek. I to je ono što se u Bibliji zove novorođenje. Ti u rodoslovu Isusa Hrista. U rodoslovu se spominju samo muškarci. Međutim, u rodoslovu se spominju dve žene. To je izuzetak. Jedna je Rava kurva iz Jerihona. Znači, ona je bila među satanistima je živjela. Bila satanistkinja. Bila kurva. Ona se obratila Bogu. I ona se obratila Bogu i jedan Izraelac je nju oženio. I ta Rava kurva, bivša kurva, je postala prababa cara Davida i prababa Isusa Hrista. Sad će neko kaže, a evo prababa Isusa Hrista bila kurva. Ne. Ta Rava nije više kurva. To je nova Rava. Rahav na hebrejskom. Ona je nova ličnost. I to je ohrabrenje za sve ljude, bez obzira koliko su u blatu. Ti kad se okreneš Bogu, to je novo rođenje, ti si novi čovek. Onaj stari Pera, ti si novi Pera, to nisi više onaj stari. Ono se ne računa, to je precrtano. Taj stari Pera je mrtav. Sad živi novi Pera. Ili Marko, ili Nikola, ili Jovan, ili Dragan, razumiješ? Da, ali ljudi... I sada, pa ljudi, to su ovi buzdovani neradnici, takozvani manolozi, koji svakome pronalaze crno pod noktima, ti koji ništa u životu nisu uradili, bez mozgovići. Pametan čovek zna ko je Slobodan Milošević. Junak nad junacima. Mi možemo sa njemu da kažemo, da mu pronađemo mane, da kažemo da je možda treba da bude radikalniji i tako dalje, i tako dalje. Ali to je, znači, Marko Milošević je sin jednog od najvećih srpskih junaka, Slobodana Miloševića. Da Slobodan Milošević nije bio veliki junak, ne bi ceo svet njega satanizovao. Pa tako su isto satanizovali Dražu Mihajlović. Da je Slobodan Milošević bio neka fukara, pa on i ceo svet bi ga podržavao. Kao što podržava sad Zorana Zajeva i ostale neke buzdovane. Razumeš? I Aliju Izetbegovića i Franju Tuđmana. Znači, Slobodan Milošević je bio veliki junak. Što se tiče Marka Miloševića, on se nije nešto eksponirao... Da, kaže, najveći kriminalac. Kakav kriminalac? On je... Marko Milošević je u Požarevcu napravio Bambi Land. Ovo što ja znam. To je jedan od najlepših dečjih parkova u ovom regionu. Bambiland se zvao. Pošto u Požarevcu bila ona, tamo je ona fabrika Bambi za neke kekseve i tako dalje. I po tome je Požarac poznat po toj fabrici kekseva Bambi. I on je napravio tamo Bambiland. To je najlepši dečji zabavni park. Nešto kopija Disneylanda, ali mnogo lepše, mnogo bolje od Disneylanda. To je napravio Marko Milošević. A ovi krvoloci iz Dosmalinski su kriminalac, ovo. Tako da tu priču što ovaj gledalac priča, to je mantra koju su prosuli dosmalinski kriminalci i teroristi. Marko Milošević je uvijek bio na strani svoga oca. Uvijek je, znači on je mogao da proda svoga oca i da postane dosmalije. Nije. Znači, Marko Milošević je bio sin velikog junaka, a to da je on kriminalac, ja ne znam kojim se on kriminalom bavio, razumeš, podržavao je svog oca i njegov glavni minus u životu za ove današnje buzdovane je što je sin Slobodana Miloševića. I on ne smije se vrati u Srbiju. To je bruka najstrašnija, ali to je slika demokratije i slika okupacije koja nam je nametnuta, ali verujem da će se stvoriti okolnosti, ali treba vreme. Evo, kao što se Bogoljub Karić vratio. Trebalo je vreme. Njega su Dosmalije šikanirale, proganjale, ih moralo je da prođe puno vremena da se on vrati. Tako treba da prođe još neko vreme da se Marko Milošević vrati i tu su bili neki sudski procesi, tako da ja verujem da će Marko Milošević uskoro se vrati i to će da bude jedan veliki plus, jedno veliko ohrabrenje za sve razumne i pametne ljude. Sin velikog, jednog od najvećih srpskih junaka, Slobodana Miloševića.